Să ți-o zici în colă, babă. Mă rog, să-mi dădogem-o cu două. Ca să mă unde de stigne, mă șalici. Najveći problem jugoslovenske rock i metal scene je Aleksandar Vučić. Vučiću, pederu, Vučiću, pederu. Ali to ozbiljno da staviš. Nek me hapse, boli me kurac. Najveći problem jugoslovenske scene je taj što mi više volimo bugarske bendove nego srpske i što mene snima Bugarin, a ne Srbin. Zajebam se. Mene stavlja se zezan, neću ozbiljno priči. Ja ne mogu tu... Ja vidim dve stvari kao problem. Jedna je nedostatak ljudi, ali tu ne možemo da krivimo ljude jer... hardcore punk posljednjih godina i nije toliko nešto inovativan, a s druge strane vidim problem, nedostatak i odsustvo hardcore punk vrednosti i etike onih bazičnih i u skladu sa tim mislim da bi trebalo da poradimo na povratku ka solidarnosti, jednakosti, slobodi i tako dalje. U suštini glavni problem na sceni bi rekao da je složenost, ali ne u smislu složenost samih muzičara, nego jedinstvo između i muzičara i ljudi koji drže festivale, organizatori, vlasnici prostora, jer tu cenim da više ima nesuglasica nego između samih ljudi. Ljudi rade. Pre bih rekao da je do administrativnog dela i da tu više treba da se sređuje. Najveći problem scene je nedostatak podrške na svim nivoima i to što nam je publika jako razmežena. E sad, što se tiče nedostatka podrške, mislim da to funkcioniše na svim nivoima, ne isključivo na nivou bendova, nego na nivou organizatora, promotera, fotografa, snimatelja, svih koji učestvuju zapravo u građenju jedne scene. A što se tiče razmežene publike, to mislim da je još veći problem, zato što postoji ta magija spiska u Srbiji, da svi ljudi žele da budu na spisku i smatraju da treba da budu na istom ukoliko poznaju jednog člana benda ili ukoliko su šerovali pesmu jednom na Facebooku i onda ne žele da dođu na nastup ukoliko nisu na tom spisku i to pritom nisu klinci na koje se stalno žalimo kao klinci neće da daju pare za koncert, a šeruju muziku na Facebooku, nego im je lakše da piju pivo ispred koncerta. Ti klinci nisu problem, njih će uvek da bude. Problem su oni stariji zapravo koji se kunu u tu scenu, a neće iz neke lične sujete ili nekih drugih ličnih razloga da dođu ukoliko nisu stavljeni na spisak. Ja mislim da taj spisak mora pod hitno da se ukine kao institucija u Srbiji i mislim da će onda više ljudi zapravo dolaziti na svirku zato što im nije džabe, zato što im nije data i poklonjena. I mislim da to zapravo predstavlja jedan od problema zbog kojih imamo 30 ljudi na svirkama, a imamo super događaje u Srbiji zapravo koji su jako slabo posećeni. Kako to može sve da se reši? Ja mislim da ja nisam prava osoba da daje odgovore na ta pitanja, ali mislim da treba da se reši tako što ćemo podržavati jedni druge, tako što meni se recimo ne dopada 1000 puta nešto što je moj kolega uradio na nekoj svirci, neke fotke mi se ne sviđaju, ali ću ga podržati makar tim lajkom, neću otići na njegov profil i reći, e, matori, slike su ti sranje, ti si sranje, šta god, nego mislim da treba da ga podržim zato što on radi super stvar u okruženju koje nije super. Isto tako treba da kupujemo karte za koncerte. Mislim, ja sam sinoć bila na svirci svojih prijatelja, sva četvorica članova benda su mi super drugari, ali platila sam svirku zato što mislim da je za njih važno, da je važno za mlad bend da ih neko podrži na taj način i mislim da svakome od nas 300 kinti ne predstavlja ništa, a zapravo kad se to skupi tom bendu znači jako mnogo. Kupujte karte, idite na koncerte, fotkajte kad možete, podržavajte svoje kolege i to je jedino važno i tako se održava i gradi jedna scena. To je to. Mislim da je najveći problem u stvari taj neki nedostatak zajedništva na sceni, uopšte osjećaj da se dolaskom na koncert i podržavanjem lokalnih bendova podržava i jedna šira priča koja nije samo koncert nego uopšte scena koju čine svi ljudi koji organizuju to, muzičari koji sviraju, ljudi koji prate i novinari i publika i to je bilo to. Mali krug ljudi se vrti, to je sve u par stotina i sad kao ej praviš neki tipa, evo, To Be Punk festival, koji je najavljen pre 6 meseci, a ti naspram fabrike u kvoteru imaš dva benda, tri benda, gde ono kao publika bi trebala da bude ovamo, odnosno publika s To Be Punk-a bi trebala da bude tamo. Znaš kao, ko je zakazao koncert u isto vreme, vrlo, vrlo slične publike, malo je debilno, po meni. Druga stvar, nekada, mislim, mene uvek bez veze što se vraćam na to nekada, ali nekada je stvarno bila varijanta, evo kao ja koji sam odrastao na nekom hardkoru i punku, ali sam išao redovno na koncerte Korozije, Paradoksa, DMT-a, UMT-a, bendova koji su ono bili više rock'n'roll, razumeš, iako to nisam slušao, nisam to ono kao puštao kući, nisam voleo, kao išao sam samo zdravom logikom, ako ja kao neko ko je ono kao na hardkoru i punku odem na neki rock'n'roll band, ono kao cenim da će i taj isti sutra doći meni. I znaš, i otprilike je to bilo tako. E sad, s druge strane,
ne možeš to porediti zato što je definitivno danas jako puno, u stvari mnogo više događaja i koncerta nego što je bilo nekada. Znači, nekada je bilo ono kao jedan, dva događaja mesečno, a ti sad imaš da ti se preklapaju na ono kao nedeljno, da imaš pet događaja na koje bi mogo komodno da odeš, ili da ovaj, da ti se, evo, kao večeras, da ti se u danu nameste ono na 20 metara jedno drugog dva događaja za ono srodnu publiku. Znaš, tako da evo ti, to je pod jedan, i onda to sve ono kao te sujetnih ljudi koliko hoćeš, ej, neću zašto ovaj organizuje, ej, neću tamo jer je zvuk ne znam kakav, sve je silni filozofi, znaš, ovaj, tako da, znaš, sad, kad bi ljudi manje razmišljali o tako nekim stvarima, a više se prepustili uživanju i kao, ej, idem da podržim, neko nešto radi, neko nešto organizuje, pa da na svakoj svirci bude 200, 300, 500 ljudi, jer toliko je brojka koja se vrti. Znaš, sad kao samo je poenta kako njih sve u istom momentu dovući na neki događaj. Bendovi moraju da budu originalniji, da se više trude, moraju da budu složni međusobno, bez obzira na to koji je žanr u pitanju. Mediji su u mraku, to je veliki problem. Organizatori moraju da počnu da rade svoj posao, znači nema tonske probe između svakog benda, svirke moraju da počnu na vreme, proširite se na gradove van Beograda. Takođe i publika mora da digne dupe iz parka, da batali tu jednu dvolitarku, za te iste pare možete uzeti kartu i otići i eksperimentisati, čuti nešto novo, najverovatnije će vam se dopasti, a ako vam se ne dopadne, pokušajte opet na sledećoj svirci. Najveći problem na sceni je taj što je omladina pasivna. To je najveći problem. A kako ga rešiti? Rešiti tako što će isključiti TV, bataliti internet i pokrenuti se. Svi su online i podržavaju scenu online. Treba se isključiti i biti offline, a biti online ispred bine. To je to. Kada pričamo o Novom Sadu, u njemu postoji jedan poseban problem kada je underground scena u pitanju, a taj problem zove se stavi me na guest list. Svi se međusobno poznaju i svi smatraju da su zaslužili da uđu džabe na svirku. E pa nismo zaslužili da uđemo džabe na svirku, moramo podržati scenu da bi scena postojala. To je negde opšte pitanje, mislim da problem kao takav ne postoji, da je samo podrška važna i to je to. Najveći problem na sceni, nedostatak dobrog pića, definitivno. Grelica. Vrlo simpatično pitanje i uopšte nisam morao dugo da razmišljam kako da dam odgovor na ovo. Vrlo je kratko. Malo nas je, ali smo govna. Ljubi vas, mile, sve.